Ćao ljudi, nadam se da ste dobro. Evo ga jedan klipčić, rekao da vidimo, da uporedimo cene. Ranije sam radio jedan klip u radnji. Gledali smo cene hrane. I sad ćemo ići u istoj radnji, ali čujem da ljudi, društvo uglavnom, se žali da je mnogo poskupilo ovde, kao i svim drugim zemljama. Pa rekao da vidimo, da uporedimo cene sad u odnosu na mislim da je u julu mesecu bilo, kad sam išao po radnji. Tako da skoro pola godine je prošlo, malo manje, ali dobro, tu negde. I sam sam primetio neke stvari da su dosta poskupele. Gorivo je sad, do duše. I tu je cena spala, ali za hranu znam da je skočila. Tako da idemo da gledamo cene, šta kako. Ostanite sa mnom. I stigli smo. Kup se zove prodavnica, gde smo bili letos. Idemo da vidimo razlike u cenama. Znači, ista lokacija, ista radnja, sve isto. Korpicu. Da počnem, hajde uzmem ovaj skener, čekaj. I vidimo luk. Crni luk. Mislim da je ista cena. Krompir. Vidimo još šta smo gledali. Krastavac. Dva za 25, a jedan je 20. Sve će biti, napisat ću razliku u klipu, koliko je sad 10 kruna u evrima i tako dalje. Banane. Mislim da je tu skočila cena. Koliko se sećam. Imali smo i Pink Lady u klipu letos, 45 kruna. Vidimo još šta ima ovde. Paprika. Evo je paprika, ne znam da li ima u komadu negde. Što da kažeš čao? Aj, ljubavi. Ćao, čao. Paradajz. Nastavljamo dalje. I pravnički. 55, 56 kruna.
Kačkavalj, Hargor, čini mi se smo gledali, čekaj da vidimo gdje je, evo ga, 126 kruna kilo. Vidimo da li imaju mešano meso. Gdje je to? Evo ga. Gdje je to? Šta ima još? Ne sjećam šta smo sve snimili. Dobre, tortu smo snimili. Letos. Evo je ovdje, samo da vidim koja je cena. Da vidimo bre. Čekaj da vidimo. Da vidimo sad isto gdje smo bili i gledali naše proizvode. Evo ga, Eurokrem. Ljubavi, mogli bi jedan Eurokrem da uzemo? Čekaj. Četiri striklona. Stavio kesu, ljubavi. Argeta. Komada od 4. 4 krone. A vidimo još. Lane keks. 29 kruna, to je oko 3 evra. Jafa. 3,3 evra. Da smo još imali napolitanke. Čini mi se da smo snimili ranije. E sad, vidimo mleko, puter. Čekaj, bro, supu nismo. Evo da vidimo supu. E, supa, supa, supa. Evo je. 9 kruna. Podravka. Idemo do mleka i putera. Evo ga ovaj sir koji se Duči dopao. Samo njemu se svidio ovaj sa šunkom. 45 kruna. I. Evo ga. Puter. 600 grama. 67 kuna. Idemo dalje. Evo su jaja. Znači 20 pakovanja, medium veličina, 65 kruna. Ovdje inače sad su božićni praznici. Vidi se da su dosta ovaj, da se dosta pazarilo. Brašno. Kilogram 18,95. 2 kilograma 20 kruna.
Mogu vam reći da je dosta skočilo. Ajmo da obiđamo i pelene. Gde su pelene? Evo su. Pakovanje od 34 komada, 95 kruna. Da, da. Ja vidim ovo, ovaj prah kao neko mleko za bebe. 800 grama, 129 kruna. Lažne maramice, pakovanje 10 kruna. Evo ga meda. Prcko, je to tvoj meda? Možda jeste, možda nije. Vi što ste gledali live, znate o kojoj medu pričam. Somun. Gde je ovaj somun? Evo su, ćevapi. Uf, samo gladneo. Somun. Evo ga. 16 kruna. A ćevapi iz Banja Luke. 116. Šat Bölar, čufte, prevodu 60 kruna. Porcija zamrznutog ovih jala oko 30 kruna pa na gore. Može se reći. Pivo 3,5%, 14 kruna, znači evro i evo, evro zarez 4. Ovde inače sme samo se kupi do 3,5%, a inače moraš da ideš do državne radnje koja se zove Sistembolaget da bi kupio nešto jače. E sad vidimo. Šta bi mogli još? Ovo se loše mi sviđalo. Ovo pivo 33 kruna. Tako da mogu vam reći da je poskupilo koliko ja vidim. Sve ću napisati u videu da vidite razliku na odnosu od letos. Evo, loš mi, ima i jače 3,5. To ti je skoro kao Levenbrau. Ja mislim da je Levenbrau u Srbiji, ili mislim, uglavnom je oko 4% alkohola. I stigli smo do čokolade, ovaj švedski proizvod, nije loš. Cimet i jabuka, ovaj je original, običan, 200 grama, 20 kruna. Koji će li boći, taj? I to bi bilo to, ljudi. Idemo ka kasi. Pišite u komentarima da li je klempa, da li nije. Evo, na primjer, neki najjednostavniji čips da nađemo. Da vidimo pošto je, evo ako. Sour cream onion, 29 kruna. Dvesta 75 grama.
Mogli bi WC papir da snimimo. Džogir. Sam deskova. WC papir. Ajde uzmemo neki najobičniji. Čekaj da vidimo. Gde su cene, bre? 18. Da li je moguće ovo, evo te. 18 ovih rolna. 149 kruna. Au, brate. Ovo je baš poskupilo, bre. Tri četkice za 28 kuna, u prevodu oko 3 evra. Znači, evro po četkici. I tabletice za pranje sudova. 80 kuna za 46 ovih. A ima i ovaj luksuzni od 109. 65, ali ovo izgleda malo više fancy. Šta vi kažete? A? To je to, ljudi. Idemo da plaćamo. Koliko smo skrivili? Švedske žvake. 17 kruna. 25 ili 21? Onda bolje ovo 25, ali tako, ljudi? Ista cena. A za onoga koja hoće da trenira, 1 kilo ovoga proteina, 269 kruna. Farba za kosu, žene, 108 kruna. Pa tako se kreću, ima i neka ovde jeftinije, 99. Koje su cene na Balkanu ne znam, ali vidite koje su ovde. Sapun 2 za 45, jedan je od 500 ml. 2 za 45 znači. Eto. Pasta za zube. 35 kruna. Maramice nam trebaju. Dođi, ljubavi. Tu. I napokon idemo na kasu. Covid antigen, 150 kruna za pakovanje od 5 testova. Ajde, ljubavi. Eto. Idemo. I eto, ljudi, stigao sam ovde do garaže. Videli ste cene, po meni dosta poskupilo. Na primjer, to što se baš ističe, bi rekao onaj kočkavalj, bi rekao da je dosta poskupeo. Vidjet ćemo, uporedit ću sve cene, napisat ću ko što sam rekao. Opet ponavljam, ista radnja, samo pola godina razlike otprilike. Znači, bio sam tamo letos, ko što možete da gledate, u julu, negde krajem jula sam bio u toj radnji, tako da skoro pola godine. Nadam se da ćete uživati u klipu i pišite cene u komentarima da možemo da uporedimo. Pozdrav, ljudi, ćao. Wake up, today's gonna be a good